Poštovanje za naše kolege voćare, trenutno radimo rezidbu višnje, kolega Drženko i ja u jednome zasadu. Evo kolega sa jednom akumulatorskom testerom, stablo je suvo i iz toga razloga moramo da ga izbacimo. Izvolite kolega Radić. Hvala kolega Rade, pa ti imamo ovakvu testericu pa će polako što bliže zemlji. Sva suva, sve suve grane iz stabla je poželjno ukloniti. Ostavljamo prave rodne elemente na samom stablu. Evo uz pomoć same akumulatorske testere posao je mnogo olakša. Ostalo ćemo da uradimo uz pomoć velikih makaza.